Lavrovo je još jedan u nizu gradova u kome se u posljednje vreme psi i mačke truju kreozanom. To je sredstvo koje se nekada koristilo za prskanje voća, ali je od 2002. zabranjeno za korišćenje u Srbiji i u Evropskoj uniji jer je izuzetno otrovno. Ipak neko je u Valjevu došao u posjed ovog otrova i sada ga ostavlja na više lokacija u gradu. Moj gost ovog jutra, Ognjen Krnetić, čuvar zaštićenog područja klisure reke Gradac. Ognjene, dobro jutro i dobro mi došli. Dobro jutro. I nimalo lep povod. Od kraja aprila meseca primetili ste da na Gradcu neko u klisuri neko ostavlja kreozan. Pa da, prve prijave su počele da stižu od 22. aprila pa na ovamo. I gotovo svakodnevno imamo slučajeve trovanja u Deguriću, Beliću, na Ćelijskom brdu. Klisura je jako veliko područje. Pa zaštićeno područje obuhvata 1268 hektara. Tako da je to poveliko područje, ali evo na nekoliko lokacija smo našli. Ono što ja znam, što je prijavljeno, to je da je 12 vlasničkih pasa do sad uginulo. Najčešće u svojim dvorištima. Da, uglavnom su se psi vraćali. Pa neki su i otrovani u dvorištima, ima pasa koji uopšte nisu izlazili nigde. Neki su otrovani u dvorištima, sad da li je to neko njima ubacio u dvorište, da li... Ja sam vam dostavio onaj filmić sa seminara za obuku tužioca i policajaca baš na temu trovanja. Mislim, možda niko to nije ubacio u dvorište, ali to je nevjerojatno kako se to širi s tim jednim pačetom. Komadom mesa s otrovom možda se otruje jako mnogo životinja na ogromnom prostoru. Tako da je moguće da je neka životinja to donela tu, pa psi uzeli. Uglavnom, u jednoj porodici je pas koji je živeo u kući, otrovan i u kući je i povratio taj otrov u kući gdje je bila beba. To je onako baš jedno ozbiljno izazivanje opšte opasnosti. Da ne govorimo o tome da je Gradac reka iz koje se vodosnabdeva Valjevo. Sve te životinje kad se otruju imaju jaku žeđ, jaku potrebu za vodom, tako da... Uopšte nije dobro da to dospije u vodotok. Ostaje jedno veliko pitanje kako je neko došao u posjed, s obzirom da je to od 2002. Znamo da su ostale negde zalihe, da je sigurno ih bilo, ali da se to pominje stalno negde i provlači da to može da se nađe na nekom nelegalnom tržištu. Srbija toga ima, ja mislim, dovoljno da otruje celu Evropu. Jer ta trovanja su, nije ovo ništa novo, ta trovanja su redovna pojava kod nas. Samo se do sad... Nije dešavalo u zaštićenom području, pa se nije... Obično se to dešavalo negde u nekim mestima preko... Obično u seoskim sredinama, mada sve češće i u gradskim, koliko vidim, ali eto, nije se tome, nije to niko pridavao neki poseban značaj tome. Sad se desilo u zaštićenom području, na reci kojom se vodosnabdeva Valjevo. Što je dodatna opasnost? Jeste, pa smo mi kao upravljači ozbiljno pristupili tome. Ovom prilikom bih istakao i izuzetnu angažovanost ove policijske jedinice za ekološki kriminal. Svaka im čast, ljudi su stvarno vrlo profesionalno i ažurno pristupili tome i tužilaštvo, tako da sad je to u njihovoj nadležnosti. Juče smo našli jednu količinu na Ćelijskom brdu veliku otrova. Pokazali ste mi sliku, to je jako veliko. To su iznutrice, rekao bih da su ovčije. Posute otrovom, to je jedno 15 kila. I po ovom kišnom vremenu to bi se sve na kraju odsedilo u reku. A bukvalno jedna kašičica je otrovna i može, jedna kašičica tog praha može da potruje veliki broj. Da. Mislim, pretpostavljamo da je kreozan, ne znam, Zavod za javno zdravlje je uzeo uzorke, to ide na toksikološku analizu, pa će se utvrditi koji je tačno otrov u pitanju. U svakom slučaju vrlo jak, jer svi psi su umrli, uginuli u roku od 10-15 minuta. To znači da su uneli veliku količinu i opasno je jer može da se unese u organizam putem kože, udisanjem i oralno. Da, da, da.
što znači da nisu ugrožene samo životinje, nego i ptice, ljudi, ali i ljudi. Ptice, ljudi, ptice to mogu, gavrani, kreje, svake mogu to da odnesu jako daleko te komade. Tako da to može da se onako ozbiljno raširi. I ako se nastavi ovako pitanje dana, kad će neki čovjek stradati, ne znajući čisteći tu penu svom ljubimcu, jer psi strašno povraćaju od toga i pene i tako da... Kakav je neki postupak kada se to pronađe, da li je u šumi, da li je u dvorištu, šta uraditi sa tim prahom ili tim komadom mesa koji je možda uvaljan u taj prah? Tu smo udarili u zid, pošto se niko nije do sad ozbiljno bavio time. U momentu kad se to desilo, ja prvo što sam radio, obavestio sam policiju, naravno. I onda smo mi kao upravljači poslali dopis i gradskoj upravi, zoohigijeni, Zavod za zaštitu prirode, Ministarstvo za zaštitu životne sredine i tako. Policija naravno obavestila tužilaštvo. I sve smo mi to lepo uradili i onda se sad na terenu postavilo pitanje, a šta sad s tim? Gde ćemo to? Ne može ostati tu u šumi. Ja samo mogu da vam nabrojim ko sve nije nadležan. Lakše je. Veliki je spisak, ali mogu da vam nabrojim ko nije nadležan. Ko je nadležan, još uvijek ne znamo. To je za sad spakovano u sav taj sadržaj, ispod i zemlja i lišće. Sve je to u buradima. Spakovano, stoji tu na licu mesta. Na neki način je obezbeđeno da ne može... Obezbeđeno je da ne može više, da ne mogu životinje i ljudi doći u kontakt s tim i da ne može kroz zemlju da dospe u reku, pošto su kišni dani. E sad, jurimo... Koliko su bile blizu reke ti mamci? Ovo što smo mi našli je bilo oko 400 metara iznad korita reke, ali bilo je, neke životinje su uginule i baš do same reke. Da, zato što su, kaže, ti neki simptomi, ubrzano disanje, izuzetno visoka temperatura i žeđ. I žeđ. I to je nešto osnovno što kažu, kako prepoznati kada je životinja. Životinja jako dahće, ide ta žuta pena i tako da. I to praktično do sat vremena maksimalno može je vreme da se spati. Sve životinje su uginule za 15 minuta. Što znači da je bila velika količina otrova? Ili je jaka koncentracija, ne znam, mislim, nisam veterinar, pa ne znam, ne bih mogao da pričam o tome. U tom lancu, kako ste mi rekli, u tom animiranom filmu, to kreće od... Tu je prikazano bukvalno kako ide od toga kada jedan odgivač kokošaka pokušava da otruje lisicu i kako na kraju preko te jedne lisice pa preko ptica taj otrov završava u parku gdje ga uzima pas i gdje dolazi dete koje pokušava pomogne svom psu. Znači, bukvalno od neke seoske sredine do gradskog parka i deteta. Mnogo je ljudi koji odlaze na Gradac, naročito kada je lepo vreme. Da. Ne samo sa psima, nego čisto ljudi idu u šetnju. Idu u šetnju, bude sad kad su lepi dani, bude i po 1000 ljudi dnevno. Velika je frekvencija ljudi, velika je frekvencija i kućnih ljubimaca. Mi smo obavestili sva kinološka društva i klubove da obaveste svoje članove, da ne puštaju pse s povodnika. Da li ono što ste rekli, postavlja se pitanje te nadležnosti, kako reagovati? Evo recimo ja sam otišla da prošetam i pronađem to, koga ja da obavestim? Obavestite policiju. Ako ste u zaštićenom području, obavestite upravljača ili mene. Kao čuvara tog područja, onda ću ja obavesti policiju i sve koga treba. A ko vam je sve rekao da nije nadležan? Pa, meni je prvo bilo da obavestimo zoohigijenu. Međutim, oni ljudi kažu da nisu nadležni za to. Onda sam zvao veterinarsku inspekciju, pošto je to ipak bilo na životinskim tim iznutricama. I objasnili su mi da nisu nadležni. Onda su mi... Zvao sam u tužilaštvo u Beograd jednu tužiteljku sa kojom sam bio na mnogim tim seminarima i specijalizovao te otrove i jednog advokata koji je također to specijalizovao. Oni su me uputili na sektor za vanredne situacije i poslali su mi izvod iz zakona gdje doslovce piše da je njihova nadležnost sve što ugrožava i životnu sredinu i to. Međutim, ni oni nisu nadležni. Ja bih rekao da oni reaguju u slučaju požara, eksplozija, da to nije njihova nadležnost. Ne znam koga smo još zvali.
veterinarsku, komunalnu, ne znam, silne sam neke brojeve jurio, već sam zapao u očaj. Na kraju nam je naša ovde opštinska inspektorka ukazala na jednu firmu koja se bavi uklanjanjem tog opasnog otpada i sad smo u pregovorima s njima, međutim njima smo poslali mail pa će oni razmotriti da li to mogu da urade i javit će nam, tako da nismo mogli da čekamo da to baš stoji tako neobezbeđeno i sad to bi trebalo danas da se reši. Ali to traje već mjesec dana? Dobro, mi smo ovo našli juče, traje mjesec dana, ali sve je to bilo po dvorištima, po... Ima, čak je bila jedna objava na Facebooku, čini mi se da je u zbratimljenim gradovima. Da, to sam pročitao, da, vidio sam da u gradu. To je još gore ako je na zelenim površinama u gradu. Kako uopšte da reagujemo kada vodimo psa ili ako šetamo gracom? Šta da radimo? Ima li uopšte savjet? Pas bi generalno trebalo da bude na povodniku. Sad, naravno, ako pas nije agresivan ili nevaspitan da će da ometa druge, svi mi volimo da pustimo psa da se istrči, da se izjuri. Sada je to definitivno rizično. Naročito su ugroženi ti ljudi koji žive tamo na tom području, jer to su vlasnički psi iz dvorišta koji su neposredne blizine. Naravno. Pa kažem, većina pasa je otrovana u dvorištima. Otrovana su tri psa u konjičkom klubu Harmonija, koji nisu izašli sa svog imanja nigde. Pitanje je šta im je možda neka ptica donala. Koliko hektara okolo je njihovo imanje, tu su, da li im je neka ptica donala, da li neko ubacio, ne znam, otrovani su njene veterinarke u Degoriću u dvorištu, njeni psi, tri psa su uginula, koji su bukvalno bili u dvorištu, i koji su spavali u kući i sve. To je samo ono što se zna. To je ono što ja znam šta je prijavljeno. Verovatno ima mnogo nevlasničkih pasa za koje nemamo saznanje i ima sigurno mnogo divljih životinja, jer to meso jedu sve karnivore, od kune, lisice, preko ptica, lešinara, sve to jede, orlovi, sopovi, bube koje su insekti, naravno. Njima se hrane ptice. Tako da ne znamo šta je od tih zaštićenih divljih vrsta stradalo, to još uvijek nemamo uvid. Da li mislite da se izgubila malo ta odgovornost prema zaštićenom dobru klisure reke Gradec? Ne, mislim da se izgubila odgovornost. Ne odgovornost onih koji je čuvaju, nego svih onih koji ne razumeju značaj tog celog prirodnog... Onaj ko ne razume, on je nije izgubio, on je nije imao. Mislim da je svest kod ljudi čak malo više nego ranije. Gledam, recimo sad, posle 1. maja, đubreta gotovo da uopšte, ne gotovo, nego uopšte nije ostalo. Svi su ono što su doneli i odneli, to ranije nije bio slučaj. Pre neku deceniju, sve mesecima, posle 1. maja, kupilo đubre. Sad toga više nema, ljudi imaju svest. A onaj koji nema, nije izgubio, on nije imao. Koliko čovek mora da bude, možda je gruba reč, monstrum, da tako nešto napravi? Da ovako nešto postavi, jer se zna da su to velike muke za životinje. Ne znam, nisam kompetentan da o tome razmišljam, to je već onako za nekog psihologa, psihijatra. Ja razumem i izrevoltiranost ljudi. Recimo, ja živim u seoskoj sredini i definitivno ljudi trpe mnogo štete od pasa lutalica na stočnom fondu. Ali ovo definitivno nije rešenje. I ovo je gradska zona, ako već pričamo o tome. Svi imamo problem i znamo da postoji problem pasa lutalica. Dobro, to je gradsko zona, ali pazite, u gradu ljudi drže i ovce, i koze, i svinje, i kokoške. I verovatno ima neke štete, međutim, ovo nije rešenje, jer ovo je izazivanje opšte opasnosti, ovo je maltene terorizam, to je voda iz koje je ceo grad. Kreozan je sredstvo koje se nekad koristilo za prskanje voća kao insekticid i kaže da 6 nedelja nakon prskanja nije smelo da se uđe u voćnjak. Naravno, bukvalno pola jabuke bi mogla da ubije kravu od 500 kila. To je samo, i zbog toga je pre 22 godine zabranjeno ne samo u Srbiji nego i u cijeloj Evropskoj uniji. Ali to sad pitanje za neke inspektore ili šta sa tim otrovom koji je ostao na zalihama? Da li ga ima negdje u okruženju, to stvarno ne znamo.
Videla sam negde Sopot, Barajevo, da su na tim područjima bila isto masovna trovanja i pominja se čak da negde preko Kosova iz Albanije da tamo nisu zabranjeni. Moguće neka zemlja u okruženju. Neko je pominjao čak iz Bosne da se nabavljao. Stvarno ne znam. Možemo li sačuvati Gradac da ostane ono što je decenijama bio, neko prirodno dobro koje je izuzetno lepo na samom domu. Ono što je do ljudskog faktora možemo sigurno sad malo. I klima utiče na Gradcu, kao što verovatno vidite i sami, sve manje vode, jer su zime sve blaže, sve manje snegova. Ti snegovi se, kad ih ima, ne otapaju više polako, nego slete za dva dana, jer budu jako visoke temperature, onda protutnji bujica i nema više tog natapanja, nema. Gradac je, nažalost, sve više potok, sve manje reka. Samim tim opada i kvalitet? Pa ne znam, ove godine je u planu da 3 ili 4 puta radimo uzorkovanje na celom toku Gradca. Evo, sutra baš radimo to prvo uzorkovanje vode, radit će Zavod za javno zdravlje, tako da da ćemo vidjeti kakav je kvalitet vode. To ne možemo znati dok ne stignu rezultati, ali radi se uzorkovanje. Gradac je ona krajnja tačka, ali trebaju nam zdrave reke i čiste reke, one koje dolaze u sliv. Trebaju, jer voda će očigledno, pitka voda će očigledno biti sve veći problem. Ne samo kod nas, nego svuda. Pogotovo, stalno se hvalimo tim, i prvo nam je da nekog odvedemo na Gradac. Hvalimo se mi Gradci, mi hvalimo se da imamo vode, ali to je onako bez nekog osnova. Ja mislim da od bivših jugoslovenskih republika Srbija ima najmanje autohtonih voda koje izviru ovde kod nas. Sve, i Makedonija, i Crna Gora, i već u Bosni, u Hrvatskoj. Rađen je neki katastar, pa se onda zna otprilike gde ima tih voda. Najmanje mi imamo tih voda. Kakav je plan zaštite Klisure ove godine? Ima li nešto što je... Ove godine u planu je, kažem, na prvom mjestu te analize kvaliteta vode tokom nekoliko puta tokom ove sezone. U planu je postavljanje mobilijara za posjetioce ljuljaških klupa i obeležavanje ili branding zaštićenog područja, table obaveštenja, sve ono što treba da bude, treba i da se menjaju stare i tako. Kome građani da se obrate ako primete da nešto nije u redu? Mogu da se obrate upravljaču ekološkom društvu Gradac ili mogu čak i meni konkretno, možete moj broj. I jako je bitno da ako primete da neko ponovo postavlja... Naravno, onda je najbolje zovu direktno mene. Da ne idemo preko poslanika, jer ću ja odmah reagovati. Zna li se kolike su kazne za ovako jedno krivično delo? Ne znam to već. To je već u domenu, pronaći ćemo i nadamo se da će nadležni, bez obzira na sve, pronaći koje ovo učinje. To ne znam, ali za sad stvarno imam izuzetnu saradnju sa njima i svaka im čast rade. I treba, naravno, čistiti, čuvati Gradac. Imate li neki savjet i za posetioce i za vlasnike pasa koji bi prošetali, recimo, sada? Za vlasnike za sad im predlažem da ne puštaju svoje pse sa povodnika. I zbog ovoga i drugo, bilo je ove godine i nekoliko ujeda poskoka. Ove godine su zmije izašle već u februaru, pošto je topla godina, onda je i paranje počelo mjesec dana ranije i već je bilo 3 ujeda pasa, tako da... Da psi vole malo po tim žbunarima. Da procunjaju, da odreaguju na neki pokret, tako da bolje pričuvati malo svoje ljubimce. Ostali građani su uglavnom bezbedni kad se kreću i znaju. Mislim bezbedni. Pazite, prošle godine je bio onaj slučaj da je poginuo kamper. Bezbedni su, ako se drže staza obeleženih, kreću se, ne treba samostalno da idu u avanture, u pentranja po Klisuri, politicama i tako. Imamo planinarska društva koja vode... Imamo dva valjevska planinarska kluba i tako da... Oni stalno vode građane? Naravno, redovno. I održavaju staze. Desnu obalu Graca održava planinarski klub Magleš, a levu Povlen, tako da ko želi da igra u takve avanture može da se
priključi nekom od tih klubova. Hvala vam što ste bili moj gost, pa se nadam da sljedeći put pričamo o lepšim... O vedrijim temama. O vedrijim i lepšim temama. Važi, važi. Hvala još jednom. Moj gost ovog jutra bio Ognjen Krnetić, čuvar zaštićenog područja Klisure reke Gradac. Velika šteta koja je naneta u ovom području. Postavljen je kreozan, 12 vlasničkih pasa je ono što je uginulo, to je ono što se zna, za ostale može da se pretpostavi da je mnogo veća šteta i da je mnogo više uginulih životinja. Vodite računa, nije opasno samo za životinje, opasno je jako i za ljude i za decu, a širi se neverovatnom brzinom. Ostanite i dalje uz naš program. Prijetan dan.